A i mi u nastavku pričamo o muzici, jer Novosadska muzička škola Isidor Bajić organizuje edukativne radionice i druženja za srednjoškolce sa ciljem da na jednom mestu okupi mlade, kreativne i radoznale ljude kako bi, koji su spremni dakle, da uče i podele svoje iskustva. Neke od tema su identitet, tolerancija, sprečavanje trgovine ljudima, asertivna komunikacija. Pored toga organizovani su muzički nastupi i interaktivne radionice. Detalje na tu temu donosi Dunja Kovačević. Dunja, kada će se realizovati program i šta još očekuje srednjoškolce? Tako je, edukativne, interaktivne radionice, muzički nastup i druženje. Sve to realizovaće se sutra od 10 do 17 časova upravo u muzičkoj školi Isidor Bajić na lokaciji na kojoj se i mi trenutno nalazimo. Pred brojnim srednjoškolcima je zaista zanimljiv program o kojem ćemo naravno razgovarati u narednim minutima. Za početak sa nama je Olivera Amidžić, pedagoškinja, i Tatjana Čapko, portparolka. Dobro jutro vam želim pre svega. Hajde da krenemo od toga kako ste zapravo došli na ideju da skupite srednjoškolce na jedno mesto i da im omogućite nova poznanstva, druženje, nastupanje? Pre godinu dana, ili sad već dve, mislim da je bilo pre godinu dana, da smo bili u projektu Andrevlje, Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, i gde smo se družili sa četiri škole, srednjoškolci, talentovani po 10 učenika, za njih su priređivali radionice pedagozi i psiholozi, i tu se deca fantastično družila nedelju dana, i posle toga su došli i rekli, ali mi nećemo da prestanemo se družimo, pa niko vas ni ne tera da prestanete, ali sam ja uzela odgovornost na sebe da, kao neko ko je učestvovao isto u tom projektu i radio radionice, da ih okupim i napravim druženje. I krenulo je druženje prvo, a da mi se družimo, da dođu kod nas u školu, pa dobro, a šta ćemo da radimo, a gde ćemo da ih vodimo, pa da bude recitovanje, pa da bude ovo. I onda smo uglavnom većali ta ekipa mladih ljudi koji su bili u tom projektu i učenički parlament naše škole, i naravno da kreću se pridružuju koleginice, kolege, i svi hoće da donesu svoj doprinos, i onda se ta grupa širila, i naravno ispao je mini projekat koji ne bi ispao da nismo imali podršku škole, direktorke, koja je rekla pa naravno da ćemo to da uradimo. Teme su fantastične, teme su i tolerancija i sprečavanje diskriminacije trgovine ljudima, i asertivna komunikacija i individualnost, i deca će gledati filmove o empatiji, bit će pevanja, operska pevačica će nam otvoriti, naša koleginica koja je isto gostovala na Andrevlju, Senka Nedeljković, naravno učenici će pevati, učenici će praviti skeče, da vam ja sad sve ne kažem, pustit ću Tanja da vam nešto ispriča, i naši učenici, pa ako bude trebalo još će nešto dodati. Hvala vam puno. Ono što je svakako sjajna stvar jeste da su učenici bili najviše uključeni u celu organizaciju i sam projekat. Na koji način i koliko njima znači zapravo to angažovanje? Pa, učenici su zaista bili jako mnogo uključeni. Mi smo oduševljeni zbog toga i mislimo da u današnje vreme, kada su mobilni telefoni u jeku, kada su deca mnogo više na kompjuterima i telefonima nego što se druže, da su upravo ovakvi projekti, ovakva druženja jako dobra za njih, zato što oni imaju šansu da pokažu svoju inicijativu, pokažu koliko su talentovani, kreativni, i oni su zaista to i pokazali, zato što deca žele da učestvuju, žele da budu angažovana, žele da im se pruži podrška. Da ih je samo malo pokrenuti. Jeste. Oni su toliko ideja imali. Oni su upravo smislili i filmove koji će se puštati. Mi tu shvatamo koliko oni mnogo znaju. Ta deca baš zaista puno znaju i imaju poruke koje žele da pošalju odraslima. Tako da su oni napravili i plakate, oni će biti deo tih radionica, pomagaće u radionicama, davali su neke svoje ideje šta će se raditi. Mi imamo mnogo ideja da radimo još jedno ovakvo druženje novo, da napravimo. Samo jedno. Čini mi se da smo već tri napravili za sledeću, da planiramo. Sada pravi moment da vas neko pozove u goste. I to je odlično. Ja mislim da će se čak i to desiti kad naše kolege iz drugih škola vide kako je to dobro, da je u stvari to način da deca uče u današnje vreme. Lepa motivacija. Svakako ja bih voljela da čujemo i koliko je zapravo to njima značilo i kako oni vide taj celokupan projekat. Sa nama su ovoga jutra dve devojčice koje upravo idu u muzičku školu. Dobro jutro i vama želim. Dobro jutro. Moje ime je Lenka Škrabić.
Ja sam Vladica Ljubičić i mi smo učenice drugog razreda srednje muzičke škole. Koliko je vama zapravo bilo značajno, zanimljivo, na koji način su zapravo đaci iz muzičke škole bili uključeni u celokupni projekat? Mi smo sada imali priliku da čujemo određene detalje, ali voljela bih i iz vašeg aspekta da čujemo kako je to vama izgledalo i da li vama to znači prosto da pokažete ono što znate. Pa nama je jako drago naravno što učestvujemo, što se družimo sa našim vršnjacima. Konkretno mi smo pripremile skeč, jedan kratak skeč na vrlo aktuelnu temu danas, a to je nedostatak razumevanja i komunikacije među ljudima. I danas svi pokušavaju što kraće i brže da kažu šta imaju, a zapravo mi ćemo pokazati da uz asertivnu komunikaciju ne izostavljamo naše osjećanja i stavove. Da postoji mogućnost možda na kraju uključenja da čujemo taj skeč? Pa uz nas priprema i naš dobar prijatelj iz prve godine, tako da jedino sutra. Sutra ćemo, doći ćemo sutra pa ćemo onda čuti. Koliko zapravo učenika je uključeno u celokupan projekt? Pa oko preko 100 učenika je će učestvovati da u ovom projektu. Konkretno u našem skeču smo samo nas troje, ali bit će raznih dešavanja. Muzički nastupi, je tako? Čuli smo da će biti i razne radionice. Koji vam je nekako deo onako najzanimljiviji? Koji deo jedva čekate? Da li su to radionice ili su to nastupi vaših drugara? Pa po meni prvenstveno druženje, a onda koncert i ti kratki muzički nastupi, bit će bendova, bit će filmovi, tako da... Lepa stvar je svakako da će doći i đaci iz drugih novosadskih srednjih škola. Vi ste već imali jedno takvo druženje, to nam je pomenula Olivera. Kako vam je tada bilo? Da li vam je bilo interesantno i da li je to zapravo upravo razlog zašto će se i ovako nešto ponovo organizirati? Pa to su išli godinu dana stariji od nas. Ali, znači, ovo je vama sada prvi put da imate takvu izgledu. Da, ali čuli smo sve najbolje o tome, tako da smo se pridružile. Da li bi volele da se ovako nešto organizuje i u budućnosti i da možda budete gosti i u nekim drugim školama? Naravno, uživamo što smo u ovom projektu i dobili smo takođe veliku podršku od škole i od našeg pedagoga i psihologa. A ovaj skeč smo smišljali i spremala nas je naša psihološkinja Mirjana Đukić. Hvala vam puno, sjajni ste, ja verujem da će vam sutra biti zaista divno. Eto, dakle, poštovani gledalci, kao što smo imali priliku da čujemo, sutra od 10 do 17 časova u muzičkoj školi Isidor Bajić realizovat će se zanimljive edukativne interaktivne radionice, muzički nastupi, ali svakako akcenat je na druženju, a naravno, čuli smo danas i u budućnosti očekuju ovakvi slični projekti, tako da zaista je lepa stvar da su mladi ljudi uključeni u ovako sjajne stvari.